Projekat Vije Militaris je došao drugo učešće na Festivalu nauke. Festival nauke u Beogradu je međunarodni festival. Prvi put smo učestvovali sa projektom Pirotski ćilim zagonetka života i tada smo osvojili nagradu kao jedan od najboljih projekata u zoni eksperti Nature-a. Zatim smo dobili poziv da učestvujemo i evo, hteli smo da i drugi naš projekat bude nešto što je simbol našeg grada i našeg kraja, a to je upravo Carigradski drum ili Vija Militaris. Zahtev festivala, s obzirom da je to međunarodni festival nauke, je da projekat mora da ima novinu u naučnom smislu i u istraživačkom smislu. A za nas je bio zadatak više da projekat, ma koliko bio sa naučne strane zahtevan, bude jasan i da bude deci izvodljiv. Jer smo projekat radili upravo zbog dece i zbog činjenice da iz Pirota imamo veliki broj mladih naučnika. To smo bili u prilici da se uverimo kada smo na festivalima nastupali i izlagali svoje projekte, koji su, kada bi čuli da iz Pirota učestvuje bilo ko, došli i ponovo se povezali. Zaista je Pirot jedno tlo gde ima veoma mnogo kreativnih, mladih, sposobnih ljudi i bilo bi nam drago da se svi nekako zajedno pronađemo u tim simbolima Pirota. Via Militaris je put koji je građen od Rima do Konstantinopolja, nastoje u prvom veku, a nama ga je ponovo nekako ova naša stvarnost donela u 21. veku, kada je građen koridor 10. i kada su se ostaci Via Militarisa opet pojavili. Naravno, iz tehničkih razloga, jer su sada, zahvaljujući svim satelitskim snimcima, novi graditelji puta koridora 10 želeli da taj put bude što tačniji, što trajniji, i naravno da bude od velike koriste onima koji njima prolaze. Zanimljivo je da ih je naravno satelit vratio na trasu Via Militarisa i sad je za nas bilo intrigantno kako su to Rimljani 20 vekova unazad sa takvom preciznošću uspjeli da postave put od Rima do Konstantinopolja. Istraživanje smo radili kolega Dalibor Golubović koji je profesor istorije, kolega Ivan Vasić koji je profesor informatike i računarstva i naravno koleginica Jovana Jovanić-Rančić koji je grafički dizajner i predaje likovnu kulturu i ja. Imali smo odmah tehnički inovaciju za rad na projektu, jer je to došlo iz našeg prethodnog rada. Želili smo da u Google mapama pokažemo kako izgleda ova trasa. Pri čemu smo hteli da razbijemo taj koncept vremena, jer očigledno Via Militaris nas je nadživeo, dakle vreme za njega ne postoji. Uzeli smo tri putopisca, slavna, Feliksa Kanica, Evliju Čelebiju i Konstantina Jiričaka, koji su hodali ovim drumom, i svaki shodno svom vremenu je beležio šta se tačno nalazi na trasi. Mnogo toga novog smo otkrili zanimljivog. Prvi motiv tim putopiscima da krenu na ove daleka putovanja bila su, nažalost, osvajanje njihovih velikih vlastodržaca, velikih ljudi toga doba koji su, naravno, želeli da osvajaju svet. Prosto tako je svet funkcionisao. Ali odmah iza toga oni su vrlo pedantno beležili gde se šta nalazi. Zanimljivo je, nama pogotovo je bilo drago kako su ovi putopisci doživljavali Pirot tada, sa koliko mnogo lepih reči i detalja, sa koliko izuzetno visprenih opaski su komentarisali naše daleke pretke i koliko je Pirot bio grad pun života i pun energije. Kažu oni kao da su se nalazili u nekom centru previranja na granici između istoka i zapada. Na samom štandu imat ćemo, dakle, virtuelni deo. Taj virtuelni deo će nam objasniti kolega Ivan Vasić koji prati taj deo projekta. Imaćemo tri objekta. Miljokaz koji je u prirodnoj veličini, njega su radili scenografi sa festivala. Alat groma koji je upravo trasirao tom izuzetnom preciznošću put u vreme Rimljana. I treći je poprečni presek samog Via Militarisa. Ovo smo radili zahvaljujući tehničkoj podršci naših kolega u školi. I naravno tu su naša tri putopisca, za njih je rešenje i grafički dizajn uradila Jovana Jonić-Rančić, oni su njeno likovno objavljeno rešenje i oni će biti u prirodnoj veličini. Na njima će se nalaziti QR kod kao jedna mogućnost produžene virtualne realnosti putem koje će naši posetioci iza toga moći dalje da nastave i da istražuju ove zanimljive trase koje i dalje naravno su trase da kažemo da ako civilizacija nije prošla trasu Via Militaris, ona prosto nije vladala svetom, nije uspela da ostvari takav kvalitet.